pobednik zadruge 5 ponovo će se useliti na imanje u Šimanovcima da rijaliti najbrže može ljudima da uđe u krv, dobro zna Dejan Dragojević, koji bi uskoro mogao ponovo da postane stanovnik Bele kuće. Kako Alo ekskluzivno saznaje, pobednik zadruge 5 poslednjih dana je u pregovorima sa produkcijom popularnog rijalitija i na korak je da potpiše ugovor. Kako nam je izvor blizak produkciji ispričao, Dragojević će u zadrugu ući kao gost i neće moći da se takmiči za glavnu nagradu, ali će svoj boravak u Beloj kući debelo naplatiti. Otkako je Aleksandra ušla u zadrugu 6, Dejan konstantno prati rijaliti kao i njeno ponašanje sa drugim zadrugarima. Iako joj je u velikoj meri podrška napolju i brani svaki njen nepromišljeni potez, sve teže mu pada da gleda svoju devojku, dok prolazi kroz teške trenutke. Žestoke svađe i prozivke sa Kristijanom Golubovićem na samom ulasku teško su mu pale, a poslednjih dana njeni sukobi sa Miljanom i Bilalom naterali su ga da razmisli o ponovnom ulasku, ispričao je naš izvor i dodao da je Dejan u pregovorima sa produkcijom da što pre uđe u zadrugu. Ukoliko se bude odlučio da se ponovo useli u Belu kuću, Dejan bi mogao da bude bogatiji za 50.000 evra. Njegov boravak bi bio vremenski ograničen i ne bi mogao da se takmiči sa ostalim cimerima za glavnu nagradu. Sa jedne strane, dvoumi se oko ulaska, jer osjeća veliko opterećenje budući da se u prethodnoj sezoni potpuno psihički iscrpeo. Sa druge strane, teško mu je da gleda Aleksandru koja plače svaki dan, kaže naš izvor, i dodaje da ga jedino želja da pomogne Aleksandri motiviše da razmisli o ponudi. Iako je verovao da će Aleksandra moći sama da izgura celu zadrugu, realnost je drugačija. Aleks je osjetljivija kada je sama i teško joj je kada je svi napadaju. Pred ulazak u zadrugu, Dejan ju je posavetovao da nikome ne ostane dužna u raspravi i da nikada ne dozvoli da je zadrugari vređaju. Aleksandri to ne polazi za rukom i samo je pitanje dana kada će Dejan doći da je spase, rekao je naš izvor na kraju. Miki, Aleks je imala 17, a njen dečko 60 godina. Miki i Aleksandra ratuju otkako su ušli ponovo u zadrugu, a u poslednjoj u nizu žestokih svađa Đuričić je isprozivao Nikolićevu zbog, kako je rekao, grešaka iz mladosti. Ti si se zabavljala sa ubicama i spavala sa njima, to zna ceo grad. Jedan je na robiji, drugi u bekstvu. Dečko ti je imao 60 godina kad si ti imala 17. Umro je, Bog da mu dušu oprosti. Samo misliš na svoju guzicu, urlao je Miki na Aleksandru, koja nije želela da nastavlja svađu s njim. Jeste, ja sam ološ. Miki ima sa mnom problem od prošle godine, rekla je Aleksandra. Dragojević, ti si moje drvo u pustinji. Koliko mu teško padaju Aleksandrine suze, Dejan je pokazao na svom Instagramu kada je joj je uputio poruku podrške. Izdrži, ti si moje drvo u pustinji. Koliko god da su uslovi nemogući i da je tlo neplodno, uspeva. Koliko god sunce pržilo i palilo sve pred sobom, uspeva. Nema kiše, ali uspeva. Samo je tamo, ali uspeva. Volite tvoj dabar, napisao je Dejan između ostalog.